mala stvar, odnosno na ono što možemo da uradimo za državu, ukoliko se izborimo sa sivom ekonomijom. Na kraju, zaista, sa tim uverenjem, želim sve da vas srdačno pozdravim i da unapred čestitam svim laureatima, svim dobitnicima Narodovih nagrada. Hvala vam. Zahvaljujem. Pre svega želim da pozdravim sve vas ovde. Posle ovog istupnog izlaganja kolege Ružića, ja neću toliko vremena oduzeti. Bazirat ću se na dve konkretne stvari. Jedna koju smo uradili, a druga koju treba da radimo. Lajte kao krenemo od toga što treba da radimo, lako ćemo pričati o ome šta smo uradili. Nama je intencija da u 2019. godini zajedno sa NALED-om, zajedno sa svima u Vladi Srbije, sve ovo možemo samo postaviti grada i radimo, da uspostavimo takozvani e-agrar. Šta bi konkretno značio? Da svi oni koji su pripravili bilo da su to pripravili gazdanstva, bilo da su to preduzetnički radi, bilo su to